Ćao, gledaš opet na Maru, kao što vidite, opet radimo još jedan klip, u pitanju je naravno PC komponente ili tip novi serijal na našem kanalu, procesori su u pitanju, legende, tako da idemo da vidimo, naravno radi sa AMD procesorima, neću raditi Intel procesore, jednostavno nešto ih ne koristim već skoro 10 godina, 9 godina, već jednostavno AMD su trenutno bolji procesori, jer iskreno, realno. Što se tiče i starih modela, tu su Intel bolji jednostavno, znači ono od 2015. 16. da kažemo 15. pa do 2017. 18. 19. 20. Intelovi su procesori sve izvan toga od 2022. godine da kažemo pa naviše AMD dominira, tako da ono, da se ne lažemo, to je to, tako da. U ovom klipu ćemo tražiti AMD Ryzen 5 procesore, ima i Ryzen 3, to neću ne tražim, to ne isplati se uzimati nikako, jer više to ne postoji. Tako da legende krećemo od najjeftinijih Ryzen 5 procesora. Prvi je Ryzen 5 1500X. Ovo je ok procesor, realno. Samo da vidimo da li je to činjenica da ga ima na stanju i u kakvom je stanju. Ryzen 5, što kaže, nikakav opis nemaš, prijatelju Vladimire. Tako da od tebe nema ništa. Ja taj procesor imam, evo ga tamo iza. Čuvam ga, jednostavno. Da imamo drugi procesor, AMD Ryzen 5500X. Dobro, korišćen, na stanju je testiran ispravno Ryzen 5 procesor. Prodaje se bez coolera, dobro. Cena fiksna, bez zamjene. Kontakt putem KP poruke. Dobro, polovni PC komponente. Znači evo ga prvi procesor koji smo našli. Samo sekundu. Znači Ryzen 5500X, ok. Evo su temperature. Koliko volti traži sve. Koji su taktovi, kako rade itd. Sve informacije neke. Ovo je dobro. Ovake testove nisam očekivao da će neko da uradi iz ovake procesora. Evo koji BIOS ima. Evo specifikacije i temperature, kao što sam rekao, super. Ok, za 3200 dinara takav procesor ne može. Idemo dalje. Može ti ovaj Ryzen 5 3400G sluči. Ali da, što je slika ovako, šta je ovo? Ne znam, prijatelji, šta je? G znači da ima integrisano grafičko u njemu. Tako da, šta je ovo? Ryzen 5 2400G. Evo, na primjer, ko nećete uložiti grafičko, ima u procesoru grafički čip, tako da može i ovo po poručbini. Šta po poručbini, prijatelju? Šta po poručbini, prijatelju? Ne razumijem šta po poručbini. Tihomir. Ako vam se ne javljam na poziv, možete mi poslati SMS poruku, kao po poruku Viber, Whatsapp. Da, moguće uplata na račun preslanja. Dobro, PayPal za firme kupujem, dobro, ok. Dobro. Ok, ako je tako, ovaj se procesor isplati, Ryzen 5 2400G, mislim ga grafičko integrisan ima, to je procesor sa integrisanom grafičkom. Tako da idemo dalje. Ovo šta je, ovog znam, ovaj lik nije pošten, što bi se reklo, idemo dalje. Ryzen 5600, dobro. Pa prvi bi skočio ovu cenu i uzeo bi ovaj Ryzen 5600 sa kutijom, evo ti imaju kutiju. Tako. Prodan lični procesor kupljen kod nas pre par godina, da imate da čitate, ne čitam ja, meni to ne treba. Ali vidimo slike, meni su slike mnogo bitne nego opis. Pa poslije mi lako opis. Vidimo lagano, vidi kako upako. Super. Kupljen 2019. Dobro, 23. skoro 2020. da kažem. Pa dobro. Taj procesor možda radi još toliko bukvalno. Tako da zapratili smo i njega. Idemo sljedeći procesor. Naravno su sve koliko toliko gaming procesori, realno, legende. Znači ono, ako jeste jako dobar procesor, on mora dati više od 100 evra bukvalno. Na polonu. A za novo onda ne pričam 200-300. Idemo dalje, Ryzen 5600X. Ovo je ok. Ne šaljam što kaže, znači ti si odmah samim tim odbio kupce, odbio si sad i mene, bukvalno ne trebaš mi. Šta kaže ovdje, što radi ovo? Nexus Elite računari, veliki izbor Ryzen 5 procesora s po najboljim cenama, garancija 2 godine. Dobro, šta je ovo? Najjače da su novi. Ako je tako, evo informacije. Pa imate legende, evo i kontakt telefon, ako hoće neko da ga pozove, slobodno. Izvolite, nije loša cena, realno, a zavisi koliko ima, koji model ima, to nije nabeo. Jel tako? Tako je, tako da idemo dalje. Ryzen 5, vidi ovo je već nešto, Ryzen 5 2500X, ovo nisam očekivao. 2500X, pogledaj ti njega. Ovo nema šta gledamo, znam da je dobro. Na stanju je, ovo isto je lik, testiran ispravan Ryzen 5 procesor, cena bez coolera 4800 dinara, cena sa coolerom 5700 dinara, dobro.
ako imate neki stock cooler, mislim, nemojte nikada koristiti fabričke coolere, koristite malo bolje neki dokupite. Ima standardno vidite temperature, sve informacije o procesoru, izvinjavam se, i ove standardno specifikacije detaljne, dobro, AM4 socket naravno, tako da ono jebi ga. To je to, Ryzen 5 2500X, super, idemo dalje. Sljedeći, dobro, integrisan, to me ne zanima, ovo me ne zanima. Me radi kamera samo ovdje? Radi, dobro. Dobro, Ryzen 5 2600, no, 36, ništa, izvinjam se. Ryzen 5 3400G, Vega, 11, što je Vega? Što presta pasta, šta će mi? Šta će mi pasta, brate? Dobro, 50 euro, super. Lik daje pastu, to je jako skupo pasta, tako da ovo je i to je kako ok deal, tako da možda kupiti od njega i vidjeli ste informacije, meni ne treba. Šta kaže Ryzen 5 2600X sa coolerom, star par mjeseci, dobro. Sa coolerom, znači imaš i kutiju, jedna slika, nema veze. Ako dečko hoće da dođe do ličnog proizvodnja, može, naravno da može, tako da legende. Može, šta je ovo? Ništa, mislim da mi je slala poruku, ništa. Ryzen 5 2600X 6000 dinara, super cena, tako da legende idemo dalje. 2600X isto imate za 55 eura, ali ovo je moj, naravno. Nećemo tako, idemo još jednu stranicu. Ryzen 5 3600X, idemo do 100 eura, pa 100 eura ne idemo dalje. Što? To je drugi klip, ili tako? Ryzen 5 3600, znači 3600 imate za 8000 i za 70 eura ne bi uzimao. Da se samo uzimate X sa X procesorima. Mnogo velika razlika napravljena kao što je ovaj. Ryzen 5 3600X, to je mnogo bolje nego ovaj Ryzen 5 5500, verujte mi legende, imao sam. Opet isto na lik, tako da nećemo gledamo isto na lik, sve isto, znači super. Ali ajde, zbog vas ću da uđem, nebitne. Ryzen 5, dobro. 35 vati, koristi u piku, tako da ok. Dobro. Nije loše. Temperatura procesora 36 stepeni, dobro, super. Ima dobre specifikacije, znači nije jakan, nije overclockovan, što bi se reklo. Tako da idemo dalje, mislim da smo već pri kraju klipa. Ryzen 5 5500, Ryzen ništa od ovog, ništa. Tako da legende, mislim da smo, jeste, završili smo moj klip. Evo ga, tačno za 99 eura, pogledaj, ako je uistinu. Korišćenje ponovno, procesor star oko godinu dana, u super stanju, dolazi sa coolerom, procesor nije clockovan, dobro, ako nije clockovan, Amire. Evo ga, znači ovo je čak i najbolja cena za od svih ovih procesora, ovo je najbolja cena, da se ne lažemo. Evo sad ću baš da kucamo da imamo kompjuter i desktop, procesori, programi, šta će mi program? Našli smo sljedeće, znači Ryzen 5 2500X 3200 dinara, Ryzen 5 2400G 30 eura, Ryzen 5 1600 za 4000 dinara, Ryzen 5 procesori za 39 eura imate razne, onda Ryzen 5 2500X za 4800 dinara, Ryzen 5 2600X za coolerom 6000 dinara, naravno imaju opremu ovo iznad gore, ali ajde, nisam spomenuo, imate slike, vidite. Tako da Ryzen 5 3600X za 9300 dinara i posljednji je Ryzen 5 5600X za 99 eura. Tako da legende, to je kako dobar deal, da se ne lažemo tako. Tako da ovako će biti za thumbnail. Super, realno super, sviđa mi se. Što činjenica da ima dobrih procesa za tu neku kao osnovnu cenu. Tako da legende, što se tiče ovog klipa, to bilo to. I vidim se u sljedećem klipu, šta vam kažem, sve to, uživajte i bufu legende bufu. Ćao!